Bla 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 bla. Здрав, драгици и драгици мои, и добродошли опет у моју кухинју. Данас ћемо да правимо нешто изузетно. Један леп и здрав сокић, ко може свако да направи у малој кухињици и великој кухињици, ми ћемо на мало направити. Ја ћу вам доле ставити рецепт по фулу, што кажу, а сад ћемо од четврт мере направити, јер мени је овде остало мало бундеве од оног ризота што смо правили са бундевом. I to ću sad da iskoristim da napravim sokić. Sok od bundeve zvuči čudno, ali eto, jako lepo. Znači, ja sam se prosto iznenadila kad sam ga prvi put probala. Ovo je inače izvrstan način da deci koje ne jedu bundeve iz nekog razloga, eto, ipak servira se tako da dobiju te nutritivne vrednosti. Znamo da je zdravo. U svakom slučaju, zdravije nego onaj sok koji kupujete u prodavnici. I kažem, probajte, uzmite, evo sad ja ću baš na četvrt mera uraditi, dobit ćemo neke otprilike 2 litre, 2,5 litre soka. Čisto da vidite da li će vam se svideti, a ja verujem da hoće. Iznenadit ćete se. Neko ima malo prostora, nema veliki špajz i nešto, zato nisam ni htala da vam pravim ono angro. Nego ovako, možemo sve zajedno. Znači, uzeli smo bundevu, da li smo pravili nešto pa nam ostalo, ili jednostavno imamo, dobili, nemar. Za originalan recept idu 2 kg bundeve. Ja ovdje imam pola kile bundeve koja mi je ostala, igrom slučaja. I sad ću nju da iseckam. Prvo sam ja ogulila bundevu, možete sad da kupite isečene ono u prodavnici, ogulimo, stavit ćemo u šerpu, ona se jako brzo kuva, šerpu ovako na kocer sam isekla i u to dodajemo šećer. Ja ću vam tačnu meru dodati, napisati dole. Ja ovdje imam 375 grama, neka blesava mera, ali to je četvrtina, kažem. Sad sipam u to vode, recimo 1 litru. Flaše sam već spremila, kao što vidite. I sad sipam ovako da ogrezne. Šta znači da ogrezne? Znači da prekrije tu bundevu. Evo ja ću sipati 1 litru, tako da ona sve pliva. U to ide jedan, za ovu moju meru, ide jedan limuntus. Ja sad nemam kesicu, nego ću ovako, znam otprilike koliko je. I sad to stavimo lijepo da nam se kuva. Pustimo bundevicu, to jest vodu pustimo da progri i kad proključa smanjimo na neku, što ja kažem, kulturnu temperaturu, da onako krčka. I ja mislim da će 10 minuta biti sasvim dovoljno, ali ću vam onako baš napisati koliko ili ću vam reći. I evo sad kad počne da vri, smanjit ćemo, kažem, na neku kulturnu temperaturu koju mi možemo da vladamo. I od tog limuntusa ostane fina ta boja bundeve, narančasta, jesenja. Sad kuvamo jedno, evo ja ću staviti jedno 10 minuta. Pa ćemo vidjeti koliko će trebati. Čekamo. I evo ga, gotovo je. Ja sam dodala još 5 minuta, valjda sam ovo krupno sekla. Pa pošto ću sad da ga izmiksam sa štapnim mikserom, reko bolje da je malo više kuvano. Skidamo i miksamo. Pre nego krenem da miksam sa štapnim mikserom, sad ću ovaj višak vode da odvojim u ovu šerpicu. Jer prilikom miksanja, ako nam bude jako gusto, možemo da dodamo malo te vodice, a ovo ćemo isto upotrijebiti, vratiti u sok, jer tu su sad svi oni vitamini, ukusi i mirisi i sve. Evo ga, pa da promiksamo. Samo dobro umutite da vam se sve lipo pokačka, još bolje ako imate blender.
onda je mnogo lakše i bolje. Ovako treba da izgleda, da je lijepo glatko kao pire, znači da nema mrvica. Ovo će vam biti sok mnogo lepši. Sad polako dodajem malo ove vodice koja je ostala od kuvanja, da se to lijepo sve sjedini i lepše se onda izmiksa. Sve dok ne potrošimo ovu vodu. Sad smo lijepo izmiksali sve zajedno. I dodat ćemo za ovu količinu, ja ću dodati pola ekstrata. Može ekstrat od breskve ili kajsije koji imate, koji nađete. Znači, za celu meru idu dva. A ja ću za ovo otprilike polovinu, da vidim je li to polovina, dodati. I dolit ćemo još litru vode. I stavimo još jednom da nam lijepo sve provri i sjedini se. I onda možemo u pripremljene čiste flaše da nalivamo polako. Evo sokić, znači bukvalno samo da baci ključ. Jer ovaj sok nema konzervansa, nema ničega, znači izuzetno zdrav i ovako ćemo ga spremiti. Znači provri i nalivam ga odmah ubrzo u flaše. I evo, kad smo skinuli sa šporeca, odmah ćemo da ga sipamo u flaše. Ono ima ovu penicu, ali tu nije ništa strašno. Ja sam ovdje spremila dve flaše, a bit će mnogo više soka. A to ću staviti posle u bokal da mi se brže proladi, da možemo da je degustiramo. Ili vi meni verujete na reč. U flaše ovako, kad sipate nešto vruće, kao i u teglice, tako i u flaše, nemojte odmah punu sipati da vam ne bi pukla. Nego ovako sipate, šta ja znam, jedno četvrtinu. Da ona se navikne na tu temperaturu. I onda u drugu, pa posle možete da završavate, nije problem. I kad sipam ovo i kad uđem već do samog kraja, uvek je napunim toliko da ta penica malo izađe. Zato to volim najviše da radim nad sudoperom, ali evo sad zbog vas ovde. I znači ovo kad smo došli do kraja, pustite slobodno. Sipajte sokić da vidite dok se ne napuni, a ova penica nek vam izađe i onda znate da je. Zatvaramo i sad je dobro, ako imate više i radite na veliko, da ove flaše malo utoplite, stavite u neku ćebe ili jednostavno da ostanu topli i da se polako hlade kako bi se pasterizovao sok. Ja pošto imam 2 litre i smatram da ću jako brzo otići, da imam potrebe za tim. Sokić mi je nešto između gustog, da kažemo kašastog. Evo koliko je ostalo još, pa jedno pola litre možda. Znači, od ove mere dobijete 2,5 litre, baš kao što kažu za recept kompletan, imat ćete 10 litara. Ja ću sad ovo pustiti da se prohladi, da možemo da degustiramo, a ovo ide u špajs. Zamalo da odem da spavam, a da ne uradim degustaciju. Sokić se skoro oladio i nemojte da vas brine ako bude ovako, samo moj polako da ne uzmućkam, znači da se odvoji ovo. To je tako normalno, to je prirodan sok, malo ga promućkajte ako vam je sladak ili kisao ili nešto, ako vam ne odgovara ukus, možete ovdje dodati malo ovdje vode, ali meni je štogod lipo. Osjećaju se malo mrvica, kažem, ako imate blender, onda koristite blender, mnogo bolje. Ali ovako, boja fantastična i sad kad bi me neko pitalo od čega je sok, ja ne bi znala, kažem, možda neke breskve ili možda, pa ne znam da li se osjeća na bundevu, ali boja je fantastična, a ukus isto. Preporučujem, ako hoćete nešto bez konzervansa, nešto zdravo, natirate malo decu da jedu bundeve, evo vam način bolji u svakom slučaju od onih kupovnih sokova. Toliko za sad od mene, vidimo se. Ćao, čao!
I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite, ako vam se neki video svidio, da ga lajkujete ili da ga podijelite, recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.